relativno skoro, možda ne znam kako, ajde da kažemo, možda pre ono, ja sam bio član saveta i u prethodnom sazivu, imam, znači ambulantu smo, imamo ambulantu, znači svake te nedelje dolazi ekipa, to je isto ovo. Onda smo radili dom, renovirali smo dom, krov i unutra plafon i to sve. Onda je renoviran vodovod tamo. Isto smo, mada je sad vodovod, isto smo predali gradskom vodovodu. Ja računam i to kao brnemo da razmišljamo više o tome. Ne znam šta bi još, evo, crkvu smo renovirali. Kakav je prilaz do njiva? Pa, to je trebalo da bude sad ove godine, još uvek nije, da se kao malo prošire ti putevi ovi poljski. Obećali su to da imamo, da je sad, kao da smo dobili, da ćemo da imamo. Ja se nadam da će da bude. Pa kao i svuda, nemamo. Nim, ne mogu da kažem sad da je mnogo loše, ni da je mnogo dobro. Ali imamo i loših puteva, imamo i neki solidni. Ali ako se uzme u obzir da se sve manje polja radi, onda nema ni svrhe. Mi kad smo, to ne mogu da ovo, za krov Save, kad je trebalo da padne već, urušila se. I fond, preko fonda, preko javnih radova, kad su dolazili ovi inženjeri, Šnovica, Deša i Zlatko Ivanović. I oni napriše predračun, to će da košta, znaš, mislim, 4 miliona u novo vreme, to je bilo pre. I kao nema ekonomsku opravdanost da se ulaže toliko pare. Baš sam ja bio pristom prvi koji nema, ja se slažem, ali ove česme ispod šest junca pijaća voda, zdrava, i kad reko to padne, kad pokrije to, ruši, šta ćemo onda? Ne tražimo mi da bude nešto i posle smo to odradili preko javnih radova i iskoštalo nas je, znači, u vrh glave 800.000 do miliona.